smo se za pomoć organima lokalne samouprave, znači u domenu koji oni nama mogu da nam pomognu. Znači, oni mogu da nam pomognu, da nam zakažu sastanak sa ministarstvom i naši zahtevi za otpis ili reprogram komunalija koje ste vi dužni, a zbog primanja ne možete redovno plaćati. Tako da će održati povodom toga hitnu sednicu i izvestit će nas. Da se čujemo. Ovo je prvi korak. Prvi korak. Ovo je što tražimo od opštine. Kao što sam rekao, u ponedeljak se saziva protest radnika u kome će se tražiti sastanak sa vladom, sa predstavnicima vlade i podnesit ćemo krivične prijeve, znači javno tužilaštvo se uključi. Znači, strpite se korak po korak, sada idemo kod načelnika okruga.